Direktore Krstiću, evo danas zvanično počinju radovi, ono što smo najavljivali pre neki dan. Drugi deo poslova, da tako kažemo, kada je uređenje dvorišta gimnazije u pitanju. Ajmo nešto da kažemo kada su sume novca u pitanju, koliko košta ovaj drugi deo radova i šta nam sada predstoji i kada očekujete naravno da sve ovo bude pri kraju. Tako je, mi smo za ovu kalendarsku godinu planirali popločavanje dela školskog dvorišta. Jedan deo smo završili krajem januara. Danas su počeli radovi drugog dela dvorišta, popločavanje beton pločama. Vrednost ovih radova je 1.200.000 dinara sa PDV-om. Sredstva je obezbedila lokalna samouprava. I za ovu školsku godinu, odnosno kalendarsku, pardon, za ovu kalendarsku godinu bismo mi završili ono što smo planirali ovim poslom. Dakle, do nove godine, da tako kažemo, do kraja ovog drugog, prvog polugodišta, možemo da kažemo jednim delom da će ovaj drugi deo poslova biti završen, popločano dvorište. Šta je ono što ide dalje? Pomenuli ste da nije loše srediti i fasadu škole, ali kada je dvorište u pitanju, hoće li biti tu još nekih promjena, još nekih radova? Da, planirali smo da i drugi deo dvorišta, da uradimo asfaltiranje, s obzirom na to da je zadnji put asfaltirano pre 45 godina. Školsko dvorište u jako lošem je stanju. To nam je plan za početak naredne kalendarske godine.